Novi rok za podnošenje prijava građana koji žele da u svojim domovima zamene stolariju ili ugrade toplotne uređaje i time poboljšaju energetsku efikasnost je 15. jul, kaže za televiziju Pirot gradski energetski menadžer Bojan Ivković. U prošli petak smo u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike, a na osnovu pristiglih prijava i na osnovu interesovanja naših građana doneli odluku da se produži još 7 dana rok za podnošenje prijava. Taj rok je produžen do 15. jula, to je sad ovaj petak, znači klasika, do 3 sata može fizički da se preda u zgradi gradske uprave, a putem pošte do kraja tog radnog dana. Očekujemo da u toku naredne nedelje imamo sve te prijave i do sada koliko imamo pristiglih prijava i zainteresovanih građana, mislimo da ćemo imati prilike da potrošimo sva sredstva koje je opredelilo ministarstvo zajedno sa gradom. Za ove namene, lokalna samouprava Pirota i Ministarstvo energetike izdvojili su ukupno 24 miliona dinara. Mera zamene stolarije, mera nabavka kotlova, nabavka toplotnih uređaja, nabavka unutrašnje toplotne instalacije, solarnih kolektora za sanitarnu toplu vodu, jedna mera za koju je bio prijavljen jedan privredni subjekat, to je mera izolacije fasade. U toku konkursa taj privredni subjekat iskoristio mogućnost i odustao od te prijave, tako da nažalost našim građanima tu mogućnost ovog puta ne možemo da pružimo. Prema Ivkovićevim rečima, početak realizacije mera očekuje se u drugoj polovini avgusta.